Ćao, prijatelju! Ovo je moj ljubimac, aksolotl. Obožavam ga, zdravo, zdravo, mili! Jo, a što je to kod tebe? Wow, pa to je slatka kornjačica? Baš je mrvica! Divne! Oho, kako je brza! Jao, Amber, pogledaj kako gleda u akvarijum mog aksolotla. Upravo si, Molly. Tačno, moram da napravim lep akvarijum za moju novu kornjaču. Treba mi čaša. Kako ti se čini ideja sa akvarijumom u čaši? Premalo je mesta, slažem se. O, a šta kažeš na vazu? Očigledno je već, jel da? Vidi, jel ti se sviđa? Šta? I to je previše tesno. Okej, šta drugo da ti ponudim? Okej, onda bazen. Šta kažeš na to? Sipat ću vodu u bazen. Tako je. A sada spuštam kornjaču unutra. Odlično. Jel ti se sviđa? Ne? Joj, ništa ti ne odgovara. Baš se trudim, a tebi se ništa ne sviđa. Ne ceniš moj trud. Amber, ma samo uzmi pravi akvarijum i to je to. Izvoli, to je za tebe. Stvarno? Poklanjaš akvarijum mojoj kornjači? Baš ti hvala. Hajde, idemo u tvoju novu kuću. Vidi, kako ti se čini? Da, shvatila sam. Treba ga nečim napuniti. Daj da razmislim. Mažem blokove lepkom. Tako je. I lepim ih jedan za drugi. A sad ću odseći sve suvišno. Super! Želim da od toga napravim stenu. Cool, to baš opušta. Sviđa mi se šta je ispalo. Sada hajde da ofarbamo stenu u brown boju. Cool. I dodat ću detalje. Stavit ću što više mahovine. Još malo. To može da se stavi u akvarijum. Kako ti se čini? Sjajno. Uzmi još kamenje. Hvala, Molly. Poređat ću ih na dno akvarijuma. Tako je, sad je već bolje. Izgleda super. A sad ću sve napuniti vodom. Wow, koliko vode. Puštam kornjaču. Hajde, plivaj, mala. Da li ti se sada sviđa? Da li je sve onako kako si želela? Vidim da si oduševljena. Uživaj. Mom, aksolotlu se toliko dopao akvarijum tvoje kornjače, Amber, da i on poželeo nešto novo kod sebe. Okej, hajde da napravimo. Uzet ću par kamenčića i ukrasit ću ceo akvarijum kamenjem. Da, sad mu se više sviđa njegova kuća. Slažem se, baš je lepo ispalo. Cool. A šta ja da uradim? Tačno, potrebna je pećina. Sad ću naći cev. Ovdje sigurno ima jedna. Odlično, pozajmit ću je. Niko neće primetiti. Zašto nema vode u kupatilu? Odlično. I seći ću potrebnu rupu. I spašće baš super. Vidjet ćete. Zatim ukrašavam cev kamenjem. Kako je lijepo. Još malo. Eto. A sada stavljam to u akvarijum. Gledajte, sada moja kornjača ima svoju pećinu. Sviđa joj se. Ona je presrećna, a znači i ja sam. Kako se igra, cool. Da, to je zaista super. I ja želim da napravim tako nešto svom aksolotlu. Sad ću ukrasiti cev kamenjem. Koristit ću kamenje različitih veličina. Gotovo. Sada cev pećinu
mogu da ubacim u akvarijum. Gledajte, mog aksolotla je odmah zainteresovala nova stvar. A dodat ću još i drvce. O, dobila sam ideju. Pomoću magneta ću moći da pričvrstim drvce bilo gde. Neka bude ovde. A tu će biti stena. Gotovo? Wow, oduševljena sam. Molly, daj meni malo. Hvala. I ja ću ukrasiti akvarijum stenom. Jao, moja kornjača je poželela svoju kućicu. Sjajna ideja. Sad ću da je napravim. To je lako. Trebaju mi samo drveni štapići. Zalepit ću sve uz pomoć lepka. Tako je, odlično je ispalo. A tu ću napraviti zid od drvenih gredica. O da, tako je dobro. Ispalo je čak i bolje nego što sam mogla da zamislim. Ovdje ću staviti kuću i ukrasit ću je zastavom sa kornjačom. Ovdje će biti stepenice i dodat ću još i svetlo. Sada kornjača ima svoju ličnu kućicu na suvom. Sviđa joj se? Baš slatko. Molly, a šta si ti smislila? Naručila sam za aksolotl prelepu kućicu. A evo i moje porudžbine. Hajde da sastavimo kućicu. Imam sve potrebne delove. Ovo je lako i jednostavno. Aha, još malo. Eto, uspela sam. A sad ću je ofarbati bojom. Kako lepo ispada. Sviđa mi se. Postavit ću kućicu u akvarijum. Pored ću rasporediti fontane. Gledajte, sve mi je u japanskom stilu. To je tako sjajno. Odozgo ću staviti lokvanje sa lotosima. Sada moj aksolotl živi u tako lepom akvarijumu. Divno. Da, to je sve za tebe. O, baš si se dobro setila za biljke. I ja želim da dodam morske alge. Eto, kao da je pravo more. Želim da dodam više zelenila. A još ću ukrasiti lokvanj jednom macom. Pogledaj. Moju kornjaču sve zanima. Voli sve da razgleda. Baš sam srećna. Hajde, a sada sedi pored mace. O, to je tako slatko. Devojke, šta to radite? Wow, napravili ste tako dobre akvarijume. Ali čekajte. Pa vaši ljubimci su gladni. Kako ste mogle? To nije dobro. Ajoj. Čekajte, sad ću doneti hranu. Ups. Eto, napravila sam palačinke. Hoće li oni to jesti? Sumnjam u to. Kornjačice, hoćeš li? O, vidi, hoće. Super. Eto, posluži se. Probaj komadić jagode. Sviđa joj se. A moj ljubimac to sigurno ne sme. Bolje da ga poslužim crvima. On to voli. Ajoj. Pa dobro. Prijatno. I jedi, mili. Deco, a hoćete li vi moje palačinke? Jedite. Prijatno. Trudila sam se za vas. Napravili ste odlične akvarijume. Baš ste se potrudile i uradile veliki posao. Svaka vam čast. Ponosna sam na vas. Vašim ljubimcima tamo sigurno neće biti dosadno. Jao, toliko detalja, kućice, pećine, pa to je divno.
Osmislili ste svaki detalj. Čak ni ne znam čiji akvarijum mi se više sviđa. Volim vas, devojke. Hajde još jednom da pogledamo oba akvarijuma. Svaki je jedinstven i zaista prelep. A šta vi mislite? Čiji akvarijum je ispao bolji? Akvarijum Askolotla ili akvarijum Kornjače? Pogledajte dobro i napišite svoj odgovor u komentarima. Jako nas zanima vaše mišljenje. Wow, kakva lepota! A to je aksolotl. Hajde da te vodim kući, tako si sladak. Kako si? O ne, tužan je i nedostaje mu velika voda. Ne sviđa mu se akvarijum. To nije u redu. Hajde da napravim jedan veliki akvarijum za tebe. Treba mi neke stvari iz kuhinje. Ovo i ovo. Ispašće tako dobro. Da. Šta? Čekajte, gde su vrata? Šta je bilo ovde? Odlično. Ova veličina je baš ono što mi treba. Sad ću napraviti akvarijum za mog slatkog aksolotla. Treba samo zalepiti sve zidove jedne za druge. O da, super! Gledajte, ispalo je odlično. Mali, kako ti se čini? Trebaju ti kamenčići? Tačno! Kako to odmah nisam shvatila? Okej. Sad ćemo ti dovesti lepo kamenje u akvarijum. Odlično, vidi. Imam ceo kamion kamenja. Tako je lepo. Sipat ću sve u akvarijum. Da. A sad ću nasuti čistu vodu. Aha. Otvorit ću flašu i sipati sve u akvarijum. A što? Ispostavilo se da je ovog malo. Šta da radim? Znam! Sad ću ukrasti malo vode od vatrogasca. Ovdje ima ogromno crevo. Super! Sad ću ga dovući do akvarijuma i sipati vodu. Šta? Ko je uzeo crevo? Možda je negdje izbio požar? A već sam tu. Sad ću napuniti ceo akvarijum. Da, uspelo je. Stavit ću još tablete za prečišćavanje i još jedan filter za vodu. A sada prebacujem aksolotla u veći akvarijum. Kako ti se ovdje sviđa? O, sjajno. Drago mi je što si zadovoljan. Ovdje ima sve što bi moglo da ti se dopadne. Ne zahvaljuj. Uživaj, dragi. O, šta sada želi moj aksolotl? A? Dvorac? Zanimljivo. Naravno, pokušat ću da ga napravim za tebe. Prvo da se presvučem. Da, sedi tu i ne idi nigde. O, pa to je kamp. Ovdje ima toliko kamenja. Uzet ću sve. Da. A sad ću poređati krupno kamenje na dno akvarijuma. Da. Tako je. I još ću staviti ovdje jedan panj. Prelepo. To izgleda odlično. A sad ću uzeti papir i iseći krug. Da. Sklanjam ga. A zatim ovdje ubacujem cev. Zalepit ću kamenje na cev. Imam svakakvih. A tu ću pričvrstiti kamen sa portretom mog aksolotla. O, kako je slatko! Dakle, hajde da stavimo kućicu za aksolotla u akvarijum. Vidi šta sam napravila za tebe. To je tvoj novi dom. Što? Hoćeš u japanskom stilu? Dobro, bit će urađeno. Dakle, treba
treba iseći potrebne oblike od kartona. Odlično mi ide! A zatim lepim sve delove zajedno. Uspelo je! Posle ću obojiti sve farbom. Jao, kako lepo ispada! A sada stavljam ovu kulu u akvarijum. Eto! Šta? O ne! Papir se sav raspao! Fuj! Okej, onda ću naručiti preko interneta specijalnu kulu za akvarijum. Evo odgovarajuće varijante. Hvala! Raspakovat ću. Wow, kako je lepo! Hajde sve da sastavimo. Aha, i eto, ostaje samo da se ofarba. To nije teško, brzo ću uraditi ovo. O da, mnogo mi se sviđa da farbam. Ekstra, ispalo je prelepo. Posljednji dodir i eto. Gotovo. A mogu staviti ovu kulu u akvarijum. Wow, mom aksolotlu se sviđa. Kako je to sjajno. Baš sam srećna. I ja tebe volim. Hajde da dodamo još dekoracije. Neka sve bude u japanskom stilu. O, ideja! A šta ako napravim neobično drvo, nego sakuru? Treba samo obojiti vodu u roze, mešam, a zatim umačem drvo u boju. Wow, gledajte! Sve je postalo roze! Odlično! Tako definitivno izgleda mnogo bolje. Jao, tako sam srećna što je moj aksolotl zadovoljan. Vidim kako je srećan u svom novom velikom akvarijumu. Tačno, ovdje ima magnet. Da, odlično radi. Dakle, ukrasit ću akvarijum sa svih strana. I stavit ću lokvanje sa cvećem odozgo. Baš mi se sviđa. Sve izgleda savršeno. Znate, ja bih sama živela u takvom akvarijumu. Mnogo je dobar, zar ne? Napišite svoje mišljenje u komentarima. Nadam se da će vam se dopasti moj rad. O ne, šta je bilo, aksolotle? Jao, hoće da jede? Ups, na to sam skroz zaboravila. A pripremit ću ukusnu večeru za cijelu porodicu. O, povrće ozeću ga. Glavno je da mama ništa ne primeti. I žvaku i viršle. Šta? A gdje je moja hrana? Jao, skroz sam pogubljena danas. Mama ništa nije shvatila. Moram da idem? Ništa ne razumem. A moram ovo da istražim. Uspelo je? Mali, hoćeš možda šargarepu? Ne? Dobro. A viršlu? Ne? Okej. A ja neću odbiti. Ukusno. Ali sigurno jede žvaku, jel da? Šta? Ni žvaku? Pa jasno, onda ću je sama rado pojesti. Baš je ukusna. Napravit ću balon. Kako zabavno. Jao, uplašila sam aksolotle. A šta ti onda treba? Hajde da saznamo na internetu. O, našla sam. Jao, trebaju mu crvi i ribice. Jasno, idem u prodavnicu. O, našla sam. Tu se nalaze morski plodovi. Da, super. To mi treba. A sada treba iskopati crve. Fuj, kako odvratno. Gadno, ali
Šta da se radi? Treba nahraniti mog aksolotla. Prvo ću ti dati ovu kozicu. Ajde, jedi, dušo. A sada uzmi crva. Prijatno. Kako super. O, toliko si se najeo. Izgledaš smiješno. Miley, hoćeš da mi objasniš otkud nam je akvarijum u kući? Šta? O, ko je to? O, tako je sladak. Ali ko je to uopšte? A? Pa to je aksolotl. O, tako je dobar. Zdravo, dušo. Dobro, hajde da ga zadržimo. O, ja ću da te nahranim. Izvoli, dragi, to je za tebe. O, sa njim je tako zabavno. Miley, dušo, hvala ti što si ga dovela kući. Volim te. Ja tebe. Smislila sam super ideju. Treba mi moja kutija sa alatima za kreativnost. A dakle, uzet ću pače kartona i nacrtati na njemu šolju. Tako je. Zatim je treba iseći. Odlično. Sklanjam višak. A odozgo lepim plastelin. Super! Napravit ću od plastelina više detalja. A želim da dodam šljokice u oko. Da, tako je. Ispalo je predivno. A sad ću nacrtati usta. I obavezno penu odozgo. Ekstra. A sad mi treba najlepša kruna. Eto. Uspelo je. Mislim da je ispalo prelepo. Napravit ću spavaću sobu za svoju balerinu Kapućino. Treba više mekanih jastuka. I okačit ću lepe slike na zidove. O, i treba još popuniti garderobu lepim haljinama. I rasporedit ću aksesuare. A zatim staviti par kesa sa šopinga. Da, odlično je spalo. Ali nešto nedostaje. O, idealna boja roza plastelina. To će mi trebati. Razvaljat ću ga i iseći na trake. Super! Isto ću uraditi sa drugim komadom. A posle ću poređati trake. Ovako. I odseći ću višak. A zatim ću sve iseći na kocke. Eto, gledajte, dobila sam lep tepih. Stavit ću ga pored krevetića. O, baš slatko. A tu će stajati stočić sa ogledalom. Tu ću staviti stolicu i rasporedit ću svu šminku balerine Kapućino. O, sviđa mi se. Brad, a šta si ti smislio? Ja? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Prvo treba pomešati 2 plastelina. Tako je. Zatim ću ga razmazati po kartonu i dodat ću više detalja. Ispao je tun sahur. Gledajte kako je sladak. Ovdje će biti njegov krevet. Na zid ću okačiti slike. Super. A sada treba napraviti drvenu policu. To nije teško. Mogu da je napravim sam od samog početka. Aha, još par dodira i to je to. A bitno je nigde ne žuriti. Eto, uspeo sam. Sada treba dodati police. Eto. I dodat ću još nogice. Pogledajte. Ostalo je to popuniti časopisima. Jeste vidjeli? To je jako dobro. Tu ću okačiti palice, a ovdje ću staviti loptu. Tu će biti komoda, a na njoj će stajati televizor.
Tun Sahur, gledaj, napravio sam ti spavaću sobu. Jel ti se sviđa? Naravno da mu se sviđa. Baš si se potrudio. A šta je kod balerine Cappuccino? Wow, i ona je oduševljena. Vanessa, svaka ti čast, ti si super. Uradila si sve šta je tvoja lutka želela. A šta ćete raditi dalje? Meni je drugi sprat potpuno prazan. To treba popraviti. Hajde da počnemo sa ogledalom. Okačit ću ga na prozor i staviti baletsku šipku. Tu će staviti klavir, a ovdje biti mala scena. A još mi treba ovo. Rasporedit ću sve nagrade i stvari za balet. I tvoja lutka će ovdje plesati uz ovu dosadnu muziku? Ne usuđuj se da se smiješ baletu, to je klasika. Dakle, gdje sam stala? Dugme, odlično. Umotaću ga u plastelin. Zatim provlačim žicu i dodajem bisere. Ekstra, tako je, mogu da okrenem. Tu ću okačiti lepo roze perje i to je to. Dobila sam slatku lampu. O, Vanessa, svaka ti čast. A šta radi Brad? O, kako lep sladoled. A Brad je odlučio da može da iskoristi štapiće od sladoleda za svoju ideju. Zanimljivo, šta će na kraju spasti? Uskoro ćemo saznati. Opa, pa to je klupa. Super ideja. Da, odlučio sam da napravim teretanu za mog Tun Sahura. Uskoro sam završio. Ostalo da stavim male borce u ring. Ali prvo ih treba napraviti. Zalepit ću ove slatke face na poklopce. Da, tako je. Ponovit ću to nekoliko puta. I gotovo. Dodat ću još nekoliko detalja. I nalepit ću što više stikera na zidove. Odlično. Vanessa, hoćemo li da se igramo? Ko prvi? Ona me uvek pobeđuje. Kakva super ideja. To je jako zanimljiva igra. Brad je pobedio, a Vanessa izgubila, nema veze. Hajde bolje da vidimo da li se balerini sviđa njena nova soba za balet. Wow, kako lepo pleše! Kakva gracioznost! Ali Brad malo toga razume. Da, to je sigurno. Lakše mi je. Dakle, treba da uzmem beli plastelin. Napravit ću oblik torte i skloniti sa višak. Zatim ću dodati detalje u obliku roze krema i malo lepih ukrasa. O, da, pogledajte, dobila sam pravu tortu. Stavit ću na sto što više slatkiša. A tu će biti tabla sa kapućinom. A na police ću staviti ukusne pite i kolače. Pogledajte, ispao je sladak kafić za balerine. A što je Brad smislio? Odlučio sam da napravim pravu stazu sa preprekama. Vidjet ćeš, to će biti jako moćno. Ovdje će moj Tun Sahur moći da se trenira. Ispalo je baš cool, jel da? Balerino, tako mi je drago što ti se sviđa. Vidi, u goste nam je došao Tun Sahur. Pozdravi svog prijatelja. Wow, a vidim da se vaše lutke odlično slažu. To je super. Možete zajedno da se igrate. A sada, hajde da vidimo kakve ste kućice dobili. Balerina Cappuccino je dobila veoma slatku kuću, sve roze, lepota. A Tun Sahur ima... Kako ti ide, Liv? Kod mene sve super. A vama, jel vam se sviđa? Izgleda da su zadovoljne. Dobro, a više nećemo ništa bušiti i seći. Došao je red na pištolj za lepak. Čudno, zašto ne radi? Znači, eto u čemu je stvar. Zaboravila sam da uključim u struju.
Baš ti hvala, mali moj. Pazi, da, tako je bolje. Sad se kućica može sastaviti za nekoliko minuta. Dodat ću što više lepka, tako je. I obavezno treba staviti krov. Super! Pogledaj, ispalo se čak 3 sprata. I tebi se isto sviđa, jel da? Baš mi je drago. Volim kad si ti srećan. Dođi kod mene. Jo, a što se desilo? Šta? Kuća je uništena? Ozbiljno? Kakav užas! Kventine, tako si smešan? Da. Hoćeš li mi pomoći da odlepim delove kućice sa sebe? Da, i ovdje još. I ovdje. Ju, koliko lepka, fuj! To je to. Baš ti hvala. Neću da koristim lepak. Bolje da uzmem selotejp. Hoćeš li pridržati zid? Hvala. Još malo i to je to. Ostalo je zalepiti krov. Eto, gotovo. Jel sam dobar? Pa kako da ti kažem? Ostalo je samo ja da se odlepim. Šta je? Hoćeš da mi pomogneš? Dobro, hajde da vučemo zajedno i još. Uspeli smo. Hvatam te, dragi moj. Hvala na pomoći. Morao sam ponovo da lepim. Labubu, šta si to doneo? Da vidimo. Pa to je plava boja u spreju. Razumeo sam te, mali. Sad ću farbati celu kućicu u plavu boju. O, da. Ovako je kuća mnogo lepša. Koliko farbe. A ja farbam kuću roze uz pomoć laka za nokte. Odlično mi ide. I ovdje malo. I tu. Jo, kako sam se već umorila. A kuća još nije ofarbana. Oho, a Kventinova kuća je skoro sva ofarbana. Dobro, imam bolju ideju. Kako vam se sviđa ova ogromna flašica laka, a? Da, tako će biti mnogo brže. O, da, super! I boja je mnogo lepa, oduševljena sam. Farbat ću kuću ne samo s polja, već i iznutra. O, da, moja kuća je gotova. Pogledaj kakva lepota. Jel ti se sviđa? Sve za tebe, maleni. Eto i tebi poljubac. A gore će biti tvoja slika. I kod mene isto. Druže, prihvati rad. Kako ti se sviđa? Jel ti se dopada? Što? O, što ti je smešno? Ne razumem. Zašto se smete? Šta je bilo, recite mi? Tvoje lice. Ne mogu. Jao, sav sam u farbi. O, da! Trava ispred kuće, to je odlična ideja. Svaka vam čast. Pogledajte, a ja imam gotovu ogradu za dvorište. Baš je lepa, jel da? Šta misliš? I meni se sviđa? I ja sam stavio ogradu. Izgleda prosto odlično. Odlično skačeš, Labubu. A možeš li još više? O, imam ideju. Treba će mi selotejp i karton. Sad ću izrezati od kartona kružić, ovako. Da, super. A sad ću napraviti rupu u sredini. Hop, tako je. A zatim ću dodati kaninu. Da, ostalo je samo napraviti osnovu za trambolinu. Dodat ću selotejp, tako je. A zatim kaninu. Uspelo je. Pogledajte, ovo je prava trambolina. Baš je cool. Hoćeš li proveriti? O, da, odlično skačeš. Nevjerovatno, to je baš super. Jao, a mom Labubu je dosadno. Šta je, hoćeš ljuljašku? Dobro, shvatila sam. Sad ću nešto da smislim. Tačno. Mogu je napraviti od slamčice za sok.
sve zalepiti, tako je. I spojiti sve zajedno, eto. To nije bilo teško. Uživaj, mali. O, baš si sladak. Hajde ovamo, Dodo. I odlično si se parkirao. Svaka čast. Vidiš šta mi imamo. Što? Jel tako? Dobro, vidjet ćemo ko će imati bolje. Ja ću napraviti bazen sa lopticama, a pored ću staviti tobogan. Baš je super ispalo, jel da? Labubu je oduševljen i meni se jako sviđa. Hajde, skači! Super! Jo, šta je ovo? Fuj! Tako je. Konačno sam je skinuo. Šta? Miris? Dobro, malo smrdi, ali nema veze. Dakle, sipat ću pesak u čarapu. Tako je. I dobit ću odličnu mekanu fotelju. Gledajte. To je vreća za sedenje. Tu ću staviti tepih i okačiti posteri. Odlično. Tu će biti polica, televizor i još nam treba disko kugla. Da. Gotovo. Kako ti se sviđa? Meni se baš dopada naša prva soba. O, Labubu, odlično plešeš. Nije loše. A šta je da smislim? Tačno. Dodat ću slike, zavese, komodu i tepih u obliku srca. Baš je sladak. A tu će biti kauč. Super. O, i obavezno treba lepo osvetljenje. Da, tako je. A druže, hoćeš da probaš šešir? O, baš ti lepo stoji. I obuci onda ceo kostim. O, izgledaš prelepo. Drago mi je što ti se sviđa. Ukusno. Što ti je? Jadan, hoćeš i ti da jedeš? Ne brini, sad ću nešto smisliti. Znam. Sad ću ti napraviti 100 štapića od sladoleda. Tako je. Gotovo. Ostalo ga je ofarbati u crvenu boju. Odlično, svaka mi čast. Trebaju mi još stolice, aparat sa pićima i puno hrane. Da, tako je. A na sto ću staviti limenku kole. Prijatno, druže. Uživaj. Sad je moj Labubu srećan, a znači srećan sam i ja. Šta je to? Sad ću te ja. A vi ste baš smešni. Dobro, neću da se ometam. Moja kuhinja je skoro gotova. Već sam stavila sav nameštaj, tehniku i postavila na sto. Labubu, hajde da jedemo. Jo, a gde si ti? Što? Ne mogu da nađem svog Labubu. Jo, šta da radim? Moj Labubu je nestao. Šta se to čuje? Pa ti već jedeš? Ozbiljno? Pa dobro, bravo. Mislila sam da sam te izgubila. Dođi kod mene. Predlažem da sredimo treći sprat. Tu će biti tvoja spavaća soba. Zalepit ću tapete. Zatim ću staviti krevet. Na njega dušek i jastuke. Tako je. Ovdje ću okačiti zavese, staviti sto i naravno fotelju. Pa, kako ti se sviđa? A meni se čini da je spalo veoma udobno. Odmaraj, dragi. Wow! A ja imam krevet u obliku rakete. Da. Ona će stajati tu. I naravno stavit ću sto, kompjuter i cool fotelju. Pa kako ti se sviđa, druže? Da, soba je ispala divna. Laku noć. Wow, ispalo je stvarno super. Bravo, Liv. Vaši Labubu su legli da spavaju. Dakle, hajde da vidimo šta se krije ispod ovih tajanstvenih kutija.
Wow! Pa to su kućice. A Mia će praviti kuću u stilu McDonald'sa, a Tracy u stilu Baskin Robbins. Meni je moja lutka donela sos. To je odlična ideja. Hajde da ofarbamo kuću sosom. A zidovi ću ofarbati senfom. A krov neka bude crven. Koristit ću kečap. Ispalo slatko. Tracy, a šta si ti smislila? Ja topim sladoled uz pomoć fena. Ostalo još malo. Hajde brže. O, gotovo. A sad ću sipati sladoled na kuću. Wow, sad je roze. Kakav je to tobogan, Mia? Smislila sam da stavim ovdje ovaj tobogan da bi moja lutka mogla sa drugog sprata odmah da stigne na prvi. A dole čeka bazen sa lopticama. O, to je baš dobra ideja. I ja ću staviti tobogan. Da. I dole također bazen sa lopticama. Pogledaj, Tracy, šta sam još smislila? Hoću da ukrasim kuću pomfritom. Sad ću na sve prozore staviti ram od pomfrita. Da. A zatim ću izvaditi burger i oduvati sa njega susam direktno na kuću. Wow! On je sada u susamu. Sjajno. O, nije loše. A ja sam smislila ramove za prozore u obliku glazure sa šarenim konfetama. Izgleda tako slatko. Da, baš mi se sviđa ta ideja. Zatim uzimam kornet, lomim ga na 2 dela i pričvrstit ću ga za kuću. A unutra ću dodati plavi krem. Sad će na mojoj kući biti sladoled. Wow, svaka čast, devojke. Hajde da vidimo šta će biti dalje. O, brat, a jesi li sigurna da znaš da kuvaš? Sad će u kućici biti požar. A Mia, brzo popravi to. Nema veze, već sam našla idealnu kuhinju. Treba je samo instalirati. Biće sa aparatom za piće, fritezom i roštiljem za pljeskavice. Ovdje će moja lutka sigurno moći sve da spremi. Da, to je savršeno. Moja lutka je napravila mini pomfrit. Sad ću ga probati. Ukusno. Jao, nešto sam žedna. Oho, već mi je sipala mini čašu kole. Hvala puno. A dakle, nastavit ću da sređujem kuhinju. Ovdje će stajati police za namirnice, a tu ću postaviti sto za izdavanje narudžbina. Okačit ću plakate i staviti ekran za reklame. Da, sada moja lutka može da prima narudžbine. Moći će da zaradi. Od prve zarade smo kupili stolove i stolicu. Gledajte. Mada znate, ova stolica je prošljive. Grozna je, a uopšte se ne uklapa u naš stil. A bolje da stavim fotelje u obliku burgera. Da, to je druga stvar. Čak sam se i umorila. Tracy, što radiš? Kakav ukusan burger. Nisi mi pričala da imaš tako ukusne fotelje. Tracy, daj mi! Kako si smela da ga pojedeš? To je moje! Ali on je tako lep. Molim te. Dobro, i ja ću napraviti kuhinju za moju lutku. Rasporedit ću sve potrebno za pravljenje sladoleda. Različite konfete, sirupi i tako dalje. Odlično. Moja lutka će moći da sastavi bilo koji sladoled koji budu želeli klijenti. A ovdje ću staviti frižider. Tu će biti sto sa sladoledom raznih ukusa. Stavit ću još stočiće i fotelje u obliku sladoleda, a na zidove ću okačiti plakate. I još ću instalirati aparat za sladoled. Da vidimo kako radi. Stavljam novčić. Čudno, ne odgovara. Treba uzeti veći. Hoće li ovako uspjeti? Da, super! Sad ću probati. Wow, ovo je prelepo. Stop, šta se dešava? Moja lutka se smrzla. To nije u redu. Smislila sam. Uzet ću papir
I seći ću ovakvu šaru. A zatim ću dodati detalje. Da, tako je. Pogledajte, ispala su prava vrata u obliku sladoleda. A zalepit ću ih ovdje. Savršeno. I ja sad imam vrata, ali u obliku pokrita. Da, savršeno su se uklopi ovdje. Eto, završili smo sa prvim spratom. Jo, kakva komplikovana igra. Treba se maksimalno koncentrisati. O ne, lutko, ne sada smetaš mi. Pa šta je bilo? Jo, izvini, moja draga. Još nismo završili tvoju kuću, da? O, hajde da ti napravim zonu za igranje. Ovdje će stajati konzola. Na zidove će okačiti plakate. Tu će biti garderoba, ovdje krevet u obliku burgera. Možeš da se odmoriš. Hajde, uživaj. Jao, Mija, tvoja lutka je već ogladnela. Šta ćeš da radiš? Znam šta da radim. U ovom krevetu ima tajna polica, a unutra je lep burger. Prijetno! Odlično! Sada mogu da igram telefon dok moja lutka igra konzolu. Mija! Ja, ona me ne čuje. Dobro, neka je. I ja ću napraviti spavaću sobu za lutku. Ali moj krevet će biti od sladoleda. Obožavam sladoled. Dakle, stavit ću krevet, okačit ću plakate, raširiti tepih. Tu će biti ormar, ogledalo i aparat sa konfetama. Da, sada moja lutka može ovdje i da odmara i da jede kad god poželi. Sjajno, uvek sam sanjala o beskonačnom sladoledu. Dakle, hajde da probamo sladoled koji je napravila moja lutka. Super! Mija, baci 5. Ja, dobro, ona je zauzeta. Drugari, napišite u komentarima čija vam se spavaća soba više sviđa. Mija! Ona me i dalje ne primećuje. Dobro, ja već pravim treću sobu. Želim da stavim ovdje tobogan, bazen sa lopticama i igračke. Okačit ću plakate na zidove, a tu će biti ljuljaška. Moja Barbie obožava da se ljulja. Sjajno. Mija! Jao, Mija, ovo mi je dosadilo. Odmah mi daj telefon. Ponašaj se normalno. Treba da pravimo treću sobu. A koliko sam igrala? Potpuno sam izgubila pojam o vremenu. Moje oči su već crvene. Eto, stavi hladan sladoled. Odlična ideja, hvala. O da, bolje mi je. Dobro, a sada treća soba. Ovdje će biti kućni bioskop. Stavit ću burger, televizor, okačiti plakate i dodat ću zvučnike sosove, a tu će biti fotelja. Sada naše lutke mogu zajedno da gledaju smešne klipove. Cool! Da, uspjeli smo. To je super. Naše kuće su ispale tako svetle. Mija, svaka nam čast. Daj 5. Eto! Zdravo, zdravo! A šta bih htjela da jedem? Tačno! Želim burger, molim vas. Vaša narudžbina je pripremljena. Sad će Bras pripremiti savršen burger za vas. Prvo treba promešati mlijeko i brašno. Aha, mešam. I stavljam lepinju da se peče. Ali prvo moram dodati susam. Eto, savršena lepinja je spremna. Sad je treba preseći na 2 polovine. Sastavljam burger, lepinja, pljeskavica, salata, sir i lepinja odozgo. Gotovo? Miris je prelep. Prijatno, Barbie. Ovo je baš ukusno, hvala. Baš nam je drago. Kod moje Barbie je došao klijent. Hajde da napravimo sladoled. Šta vi želite? Dajte da razmislim. Ja sigurno želim ovaj sladoled. Važi. Dakle, sečem i jagodu. Tako je. Zatim gnječim je u pire.
Odlično. Nakon toga gnječim borovnicu. I dodajem malo pavlake. Mešam. O da, dobila sam raznobojni sladoled. Uzimam kornet i sastavljam roze kugla, zatim plava i konačno bela. Gotovo. Sad ću da probam. O, ovo je baš dobro. Devojke, svaka vam čast. Odlično ste odradile. Sada imate kuću za ljubitelje burgera i posebnu kuću za ljubitelje sladoleda. To je sjajno. A šta se vama više dopalo? Pišite u komentarima. Treba napraviti više cool fotografije za moje pratioce. O, kako super! Ćao, brat! Kako si? Obožavam da stavljam maskice za oči svako jutro. Hej, Amber, nemam dovoljno mesta, pomeri se. Ja sam ovdje zvezda. Ma šta kažeš, što se ti pomeri? Prestani, rekla sam. Neću. O ne, ti si srušila kuću. Okej, ja ću imati novu i bit će bolja od tvoje. Sad ću slikati moj brac. Aha, a sad ću izabrati najbolju sliku. Da vidimo. O ne, sve loše. Znam da je kriv enterijer kuće. Moram hitno to da popravim. Dakle, počinjem. Unutra ću podeliti sve na 3 sobe. Napravit ću cool fotozone. Da, kako lepo. A ovdje će biti kutija od lutke, brac. I rasporedit ću sve najlepše aksesuare. Odlično. A tu ću staviti aparat sa igračkama. Rasporedit ću više igračaka. I dodat ću malo svetla. O, to je prelepo. Sada moj brat može svuda da se slika i dobije najbolje slike. O da, moja lutka je prezadovoljna. Hajde ja tebe da slikam. Da vidimo. O, to je druga stvar. Baš mi se sviđa. Naši TikTok fanovi će da vrište od oduševljenja. Hej, šta ti ovdje radiš? Odlučila sam malo da se igram sa aparatom, tako je cool. Sad ću uhvatiti iPhone. Hajde, hajde, hajde. Uspela sam. Sada moja lutka ima novi iPhone. Da vidimo što je unutra. O ne, ovo je bila šala. To je bilo zabavno. Dobro, ne brini. A ja ću nastaviti da sređujem svoju sobu. Stavit ću tepih i dodat ću svuda fotelje i biljke. A tu će biti sto. Da, odlično je spalo. Moja braci je sigurno zadovoljna svojom novom sobom. Pogledajte kako uživa. Odmaraj se, draga. Oho, to je stvarno super. Dobro, ja isto imam ideju. Amber! Amber! Jo, htjela sam da pokažem svoju sobu. Imat ću sobu pravog youtubera. Okačit ću poster YouTube-a. Tu ću staviti fotelju, kauč i sto za snimanje klipova. A tu ću okačiti sve zlatne dugmadi moje Barbie. Dodat ću svetlo. I staviti još nekoliko softboxova. Odlično! Hajde da uključimo svetlo. Treba jače. Još jače. Jao, kako je svetlo. Trebaju mi naočare. Ovako je bolje. Oho. To je bilo jako. Moje oči. Sve su crvene. Užas. Isključit ću svetlo. Tako bolje. Nastavit ću. Tu ću napraviti slatku fotozonu za snimanje izazova. Treba mi lepa pozadina, stolice i sto. Na stolu ću rasporediti čokoladice. Tu ću snimati veliku, srednju i malu hranu i izazov. Dakle, devojke, jeste spremne? Onda hajde da počnemo. Probajte čokoladu, a ja vas snimam. Odlično! Da, to će biti jako smešno. O, tako su cool da i ja želim da ih snimim. Devojke treba da pojedu čokoladu različitih veličina, a mi ćemo gledati kako će uraditi to. Ovo će biti jako zanimljivo. Ostanite sa nama. O da, ovaj video će sigurno skupiti 1.000.000 pregleda.
Nije loše, ali ja znam šta može skupiti 1.000.000 pregleda. Kratki TikTok klipovi gde pleše moj brat. Hajde, kreni! O, lajkovi već dolaze. To je baš zabavno. Moja brat i ja obožavamo da plešemo, a zajedno nam je tako zabavno. Hajde, ponavljajte za nama i obavezno nas zapratite. Da, mi imamo pravi TikTok dom. Cool. Ostalo je samo da okačim logotip. Gotovo. A ja imam YouTube dom. Dakle, napravili smo prvi sprat i to je bilo super. Ali čeka nas još mnogo posla, a bit će još zabavnije. A šta da uradim na drugom spratu? Čak ni ne znam. Smislila sam. Hajde da malo smanjim drugi sprat. Gotovo. A sada mogu staviti ovdje prolaz i stepenice. Da, tako bolje. A dole ću napraviti kuhinju. Moja Barbie mora negdje da doručkuje. Rasporedit ću hranu i stavit ću tepih. Da, sada moja Barbie može čak i da snima kulinarski izazove. Ona baš dobro kuva. Prijetno, dušo. Jo, i ja sam ogladnela dok sam sve ovo pravila. Gledajte šta još imam. Ovo je tepih u obliku mete, a rasporedit ću namještaj i dodat ću što više detalja. Ovdje moja lutka može da se odmara. Gledajte, već je zaspala. Kako divno. Znate, i ja sam se umorila. Šta je to bilo? Amber? Ups. Pa izvini, samo sam sekla drugi sprat. Na prvom ću napraviti dnevnu sobu. Dodat ću dekor na zidove. Stavit ću namještaj. Tu će biti što više biljaka i treba mi ring svetlo. Da, odlično. Tu ću napraviti kuhinju. Taman imam odgovarajući kuhinski namještaj. Tako je. Moj brat može ovdje i da jede i da se odmara. A ja ću je snimati. Prijatno, draga. Uživaj. Kako cool. Naši mukbang video snimke skupljaju 1.000.000 pregleda. Ti si tako popularna. Kakvo mi je to obaveštenje stiglo? Wow! Modna revija je prošla. Da li je to novi trend? Moja Barbie nikad ne zaostaje za trendom. Pogledaj. Odmah ću te obući. A sad čekaj, naći ću nešto odgovarajuće. Jo, ovdje nema te haljine. Što da radimo? Oho, ali uspela sam da lepo ukrasim garderobu. Ok, nastavit ću. Tu će biti ogledalo, a ovdje polica sa cipelama. A šta se krije iza haljina? Da vidimo. Wow, pa to je cool igra za biranje odeće za lutku bez isprobavanja. Sad ćemo probati. Aha, prislonit ću svu potrebnu odeću i izabrati šta ti odgovara. Ovako? Da, našla sam savršenu kombinaciju. Brže probaj. Tako ti dobro stoji. Hajde da napravimo nove slike. Super, ti si prava lepotica. Tišina, a mi snimamo podcast. A Barbie snima podcast sa Kenom. Ispada zabavno. Šta je bilo, Barbie? Jesi se umorila? Jadna, to nije u redu. Hajde brzo da joj napravimo spavaču sobu. Sad čekaj malo. Stavit ću krevet, namještaj i nekoliko stikera na zidove. Sada moja Barbie može da se odmara. Odspavaj malo. Laku noć, draga. Kako ti se sviđa, Amber? To je mnogo dobro. A šta ja da smislim? Znam. Moram hitno da nađem policu. Ups, izvini, Leslie. Nisam namerno. Evo i police, da. Ona savršeno odgovara. Stavit ću to ovdje, okačit ću odeću i rasporediti sve aksesuare.
Moja brac je prava lepotica. Ima toliko mnogo cool odeće. Tako je. Nedostaje samo ogledala. Da, evo ga. I još par detalja. Super, sada moja brac može ovdje da se sređuje. Šta je bilo, brac? Misliš da ova odeća već nije moderna? Slažem se s tobom. Hajde da snimimo TikTok sa preoblačenjem. Ovo će sigurno skupiti gomilu pregleda. Da, uspelo je. Sad si tako lepa. Ok, izbacit ću video i nastavit ću sa renoviranjem. Vreme da ti napravim mjesto za spavanje. Tu će biti krevet. Pored njega noćna stolica. Tu ću okačiti plakate i to je to. Sada brac može da se odmara na krevetu. Pala mi na pamet ekstra ideja. Što ne bih dodala nekoliko oblaka u sobu? Tako će biti mnogo lepše. O, da. Ispalo je tako lepo. Svaka nam čast. Naše kuće su tako šarene i lepe. Odmah se vidi da u njima žive prave zvezde. Treba smisliti neku zanimljivu ideju za novi video, ali sve tako dosadno. Što izabrati? Znam! Amber, imam ideju! Hajde da napravimo još jednu malu kućicu pored. Tamo će biti naš klub. Okačit ću zavesu ovdje. A zatim ću staviti barski sto, stolice i što više lepih plesačica. Aha, odlično! Sada moj Barbie može ovdje da provodi sastanke sa Kenom i puno da pleše. O da, tako nešto sigurno niko nije radio. Leslie, to je baš cool ideja. Tvoj klub izgleda super. Hoću i ja da napravim tako nešto. Dakle, treba mi kućica za žurke. Kućica je već tu, a sad je treba srediti. Pogledajte kakav sladak skelet. Staće iza DJ-ske opreme. Aha, a tu ću staviti fotelju, baš je mekana. Obavezno treba disko kugla i puno postera. I naravno, nijedna žurka ne može proći bez ukusne pice. Treba je baš mnogo. Gotovo. Ostalo je samo pozvati što više prijatelja. Baš mi se sviđa ova žurka. Sada i ja mogu da se odmorim. Baš ukusno. Ljudi, baš je lepo posmatrati vas. Tako se dobro provodite. Hajde sada svi da plešemo. O, da. A moj brat ima najbolje prijatelje. A zajedno možemo snimiti puno zanimljivih klipova. Postaćemo poznati i popularni. Dakle, završili smo naše kućice. Hajde da ih pogledamo još jednom.